naša gošća. Znam je baš dugo. Uvijek je bila vrca, pa se onda jednu trupu povukla. Pa se vratila, ali ne u punom sjaju kao što je to sada. Nekako, ona je sva tako vragolasta, jako i prepuna energije. I izgleda je trebao da se desi pravi trenutak da ponovo zasije u pravom svetlu, baš kao što je to sada učinila Slavica Ćukteraš. Gde si malena koja više nisi malena? Gde si, Nato moja? Stara moja, ti u stvari mlada. Bože, kad je to bilo plesan do snova, kada se pojavila Slavica prepuna energija, mislim da je plesala za sve nas tamo. Za sve pare. Za sve pare. I više od toga. I više od toga. Jeste, imaš tu neku energiju ludačku. E, pa jeste, ponosna sam na nju i drago mi je da mi se vratila, eto sad. Da. I kako se desi, u stvari to pričat ćemo još i kasnije, da kada je izgubiš, na neki način nisi svoja, pa koliko ti treba snage da se vratiš na to svoje, da si ti ti? Najbitnija je odluka i koliko si siguran u svoju odluku i koliko si siguran u sebe. Ja da sam sumnjala, mnoge stvari ne bi radila u životu. Jesi li prelomila odjednom? Pa čak i presek braka. Pa jeste. Da li si ga prelomila, recimo, brak konkretno odjednom ili si razmišljala pa je to trajalo? Pa slušaj, dug je to period da bi ti to odjednom, ali ne trebaš sebi ni puno vremena da daješ, da mozgaš, jer previše razmišljanja nije nikom dobro donelo. Jeste, samo rastegneš. Činjenice neke staviš ispred sebe i kažeš to je to, ja idem dalje, svako ide dalje, nek smo svi živi i zdravi. Tako je. Znam ko sam ja, znam što sam stvorila iza sebe i eto. I mlađa si nego ikada. Evo, izgledaš kao onda kad si se pojavila prvi put. Slušaj, trudim se. Sa 35 godina mislim da je lepo. Boš, 35 već imaš? Da. A se mi dugo znamo. Da. Za mene si dalje ono detence. Koliko je čera sada? 3 godine. 3 godine? Da. Kakva je ona? Na tebe? Pa znaš kako... Jel vrckasta tako, blesava, jel simpatična? Da, dete se jako puno energije, traži jako puno pažnje, jako je aktivna, samo određuje stvari koje ona želi. Znači mala Slavica, a tu sam ja da ispratim. Slavice moja, hajdemo ti ja sad u kuhinju. Ajde. Ne znam da li imaš vremena u posljednje vreme, znam da inače sad dete tu naravno praviš, ali sad kada si onako baš... Slušaj, za kolače nemam vremena. A ili jedeš? Nisam ljubitelj slatkog. Dobro. Nikada bila. Ali, ajde jednom u 3 mjeseca mogu da napravim što. E, aj, hvala ću što je jednom u 3 mjeseca baš kod mene, ajde. E, ovako. Ali ja ću pre svega da stavim jednu kecelju, kad se nagnem, znate već. A ti zbog toga, ja mislim da tražiš kecelju zbog belog odela. Ma kakvog belog odela, sve to ide na pranje, čekaj. A to ti, da se ne bi videlo nešto. Pa da se ne bi videlo, jako je nezgodno, znaš. Da, da, čekaj, ti treba pomoć neka. Pa treba mi sad samo ti vuci, da. Evo i s ove strane, evo ga. E sad ćemo mi bubicu da prebacimo. I Slavica može da počne da pravi kolač. E, tako. Pravi kolač, koji praviš kolač, Slavice? Rumpita. Volim rumpitu, bravo. Voliš rum? Obožavam rum. Ja inače ne volim ovaj rum u kolačima, a ja ću i da skinem nakit. U čemu ga voliš? Skini nakit i sve. Skini se cijelo, slobodno, nema ništa protiv. S meni tiče mogu. Šta mu kecenji da ostane što se nas tiče? Biće najgledanije, mislim. Dobro, ruke su mi čiste. Znamo to. Što je najbitnije. Prvo pravimo koru. Dobro. Ide ovako. 600 grama brašna, 100 ml mlijeka, 2 jaja, 100 grama masti, 200 grama šećera, 1 suvi kvasac i 2 kašičice sode bikarbone. Sve si naučila. Možemo da krenemo. Ajde. Dakle, 600 grama brašna za početak. Za ko? Ajde. Znaš šta, možda i ne bi trebalo odjednom svo brašno, ali ajde mi to da skratimo. Tako je. Mi ćemo sada ovako 2 jaja. 2 cijela idu unutra. Da, tako je, 2 cijela jaja idu unutra. Dobro. Kako beše pesma Nova Koban? Koban ili savršen. Koban ili savršen. Ha, šta je? Kao ovaj kolač. Mogu ovdje da stavim? Možeš da hoćeš. Poslije ću ja sve to da vam operem. Tako da ne, više puta. Imamo još posuđa da hoćeš. Može li, molim te, kašičica? Može, malo. Hvala. Stiže. Evo je. Dakle, da li muškarci moraju biti kobni ili strašni ili mogu biti jedno i drugo ili samo jedno od to dvoje? Pa slušaj, savršen nema. Nema savršenog. To sam vidjela. Si sigurna 100%? Molim, da. Nema. Pa nismo ni mi savršene.
Pa naravno da nismo. Mislila da ću reći, pa naravno da jesmo. Pa naravno da nismo, ali... Stani, što si stavila? Stavila sam, znači, brašno, dva jaja, sodu bikarbonu i kvasac. I kvasac. Sad idemo 100 ml mlijeka. 100 ml mlijeka, dobro. I idemo 100 g masti. A, prava mast, bravo. Da. Dobro. 100 g, ne, jel 100 g si rekla? Tako je. 100 g masti. 100 g masti. Ću prvo malo ovo kutlačom, pa ću onda morati da razvaljam. A ti ćeš i rukama, sve. A joj, sve ispada ovo. Ne ispada ništa, sve u redu, sve kako treba. Ne sekiraj se. E, a šećer to ne ide sada, jel? A ide. A ide. A ide. A ako ide, da ti stavimo onda tu. Stavi. A ide. Koliko? Sve. Sve. 200 grama. Čekaj, ja moram da odam nešto. Aj, dodaj. Ja sam rekla, zadajte mi Jeste. Kolač. Tako je. Ja neću da ga čitam, nego kad dođem, ja ću da pročitam recept. Tako je. I da ga napravim. E sad da vidimo koliko sam ja uopšte sposobna. Da ga napraviš, da ga pročitaš. Pročitala sam ga polu. Hoćeš da ti kažem da uopšte ne sumnjam u tebe. Ja znam. Evo, pazi, ja se sada zaista trudim. Mi moramo da napravimo 3 jufkice. Dobro. I tu jednu ćemo da razvaljamo. Malo mi se drobi ovo. Evo, ja se... Tako. Trudim da ovo sjedinim. Kad je izašla nova pesma? Ajde, tebi nešto što si na svom polju. Pa ćeš ti to da uradiš. Pesma je izašla pre 3 nedelje, već je postala, ti kažem, hit. Žene su se pronašle u tome. Mene u te pesmi kupio tekst. Jel? Najviše da. Jer ima tako tih pesama kada slušaš tekstove, prosto prazni su ti. Znaš, kao nešto ima smisla, ali posle toga ništa nisi ni osetio. Ova zaista pesma nosi jednu jako lepu poruku. E, a reci mi, koji ti je recimo stih ili nekoliko stihova koji su ti onako baš izazvali emociju? Misliš u toj pesmi ili generalno? Da, u toj pesmi. Da nisi tako lep i moćan do bola, davno bi ti krenuo putem bivših. Aha. Znači, to ga je sprečilo. A ja se nadam sve, smirit ćeš ludu glavu, sredit ćeš srce tu beskorisnu spravu. Pazi, ovo toliko dobro treba da se umesi. Kako ona to recituje, mesi. Pazi, onog filma još rekao to. To, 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 mogu ja da glumim, ali nije to to. Treba nam taj... Kažite, evo, evo, žene. Kako kažu? Sine mesi. Sine mesi. Eto, javili se ljudi. To Slavica mi uvijek opušteno, tako da to je ono zbog čega te valjda ljudi najviše i vole. Zato što ti, kod tebe nema dlake na jeziku, ti kažeš što misliš, spontana si, prirodna. Jel misliš da je to jedan od razloga što te tako ljudi vole? Da pomognem ja, hoćeš ja jednu. Verovatno, hoćeš se? Hoću, ajde. Dobro, ti to radi. Ajde. Kaži. Ali ovo je moj papir. To je tvoj, dobro. Ne da svoj. Evo ti još malo, ovdje ti malo, eto. Tuga, da, eto. Znači, treba da... Evo ti još malo. Rasklagijeti, najlakše je na papiru, rasklagijeti koru i onda samo... Na mala znanje, nema sa tobom šale. Pa da li si samo, malko možeš da mi pridržiš papir? Malko, ajde. Pa drži, pa drži. Ode, uhuu, veselo. Uopšte trebije da se uozbilje. Čekaj, ovo mora da se zove smješni kolač. Ej, pa ne treba, pa ne treba ti papir. Nećemo to do sutra. Stavi tu. Dobro, ajde. Prebacit ćemo, ajde. To ti ova naša Sandra rekla, stavi papir. Da vidim nju kako će na papiru da rasklagija. Pa ona je rasklagijala. Ne, to ona samo kaže, pusti ti. Meni nešto malo ova jufkica. Nije ni dobra, odlična je. Ali ona će narasti. E, reci mi, molim te, da li u spotovima džuskaš, pošto jako dobro pleši? Mogla si biti profesionalna plesačica, to su rekli i tada ovoga svi treneri. Jel plešiš u spotovima? Koncentrisane na testo skroz. Slušaj, ovaj posljednji spot sam radila, bio je kao vlog spot, znaš? Kakav? Vlog spot. Vlog spot. Znači, snimala sam svoju svakodnevnicu. E, to sam čula. Nisam stigla još da vidim, ali sam čula. I kako je to bilo? Mogu sam u rernu. Dobro. Čega sve tu ima?
Ceo dan? Da, otprilike. Snimala sam se nekih 20-ak dana. A 20-ak dana, bravo. Da, hvatala sam svaki moment za koji sam ja smatrala da može biti zanimljiv. Bilo je jako puno materijala i onda je na kraju Filip sve to lepo izmontirao. Ja sam prezadovoljna, svi su rekli, moram na krpu, da sam luda to što radim, jer sad i sama znaš kakvi su spotovi, kako sve to na kojoj je produkciji. Da, da, da. To je meni uspelo i ja sam, eto, prezadovoljna. Sad će biti nova pesma. Čekaj, čekaj, ali ljudima to bilo zanimljivo da tako, da te gledaju privatno? Da, jel da? Da, da. Lepo onda što si htjela tako da se razotkriješ na neki način i da pokažeš ženama da, eto, da je to sve u redu. Apsolutno je u redu, pa niko nije savršen. Mislim, ja sam isto kao i svi ovi ljudi ovde što sede. Imam iste obaveze. E, okej, sada nastavljamo, to jeste pravimo fil. Gde ide 200 grama šećera. 200 grama šećera. Tako je. 200 grama šećera. Ide 100 mililitara mleka. 100 mililitara mleka. Tako je. 100 mililitara mleka i ide 120 grama putera. 120 grama putera. Tako je. Kaže Slavica za fil. Ju, eto vidiš zašto treba. E, dakle, šta ti je sledeće u planu? Gde ljudi mogu da te vide? Jel nastupaš? Jako puno nastupam. Jel da? Da, baš jako puno. Svaki vikend nastupam. Svaki vikend? Svaki vikend. Nastupi Srbija, Crna Gora, Bosna, Makedonija, svuda me ima. Znači, kao da se ništa nije ni desilo, kao da si sve vrijeme bila tu. Pa znaš kako, ja sam to prizvala. Kako si prizvala? Šta si radila da prizoveš? Prelazimo na drugi deo fila. Dobro. Jedna kora je ispečena, to jest imamo kore već ispečene. Sve tri su gotove, tako dobro. Tako je. Sada ćemo ovako. Izmrvimo. Pa šta smo je tako lepo onda? Ništa nije džabe. Dakle, izmrvimo rukama. Savršeno da je oblikujete, jer ćete je posle izmrviti. Dakle, tri kašike. Tako je. 30 ml ruma. 100 grama suvog grožđa. Ko ne voli suvog grožđa, neka izbegne, ali ide odlično sa rumom, da znate. I tri kašike kaka. Evo ovog, kada smo malo sjedinili suvoj, ali preko toga ide prvi deo. Dobro. Evo, mogu da ti donesem ovdje lepice. Super, može. Slikamo tamo. Da. I sada ćemo mi... Da staviš sve ono tamo. Tako je. I sada će to da se sjedini i bude kompaktno. To je sredina u stvari, jel' tako? Tako je. Vidite to. Miriše za sve pare. Slavice, koji je nadimak? Nisam te to nikad, ja mislim, pitala. Pa znaš šta? Sad ću da ti ispričam jednu zanimljivu priču. Ja kada sam se rodila, meni nisu znali kako da daju ime. I 13 dana sam bila bez imena. Bez imena. Bez imena, da. I zvali su me beba, beba, bebana i tako je i ostalo, znači u užem krugu porodice. Niko me ne zove Slavice, nego ovaj beba. A mamin tata je umrao, ne znam sad, ajde da ne lupim, neki 20-ak dana pre mog rođenja, zvao se Slava. I onda su rekli, ajde, nek se zove Slavica. Po dedi. Po dedi. Da. Eto, lepa priča, ali si ostala njima bebana. Beba. Bebana, da, beba. Pa mu nisam znala to. Da, u užem krugu porodice, to jeste moj brat, mama, tata. Primi me u užem krugu porodice, mogu da se zovem bebu. Možeš i ovako. Ovo ide na prvi svoj. To jeste, ovo je prvi sloj na kori. Dobro. Znači, prvo ide samo džem. Džem. Kajsija, rekla bih, mada ko šta voli, ima. Pa ko šta voli, šljiva, kajsije. Prema ja jedem isključivo od kajsije. Jesi li pravila ove godine neki džem? Želela sam, ali nisam stigla. Ni da kupim kajsije, ni da sve to napravim, jer nemam dvorište, nemam uslove. Sad to nešto u kući da pravim. U stanu, da. Misliš da ti nije nešto? Mislim da mi nije baš... E, znači i na drugu koru si stavila. Pa tako je lakše. E, sada idemo. E, na to, ipak ti meni dode pleh, jer mislim da ovo treba da se stegne, a u plehu nam je sigurnije. Sigurnije, da ne curi. Da, da ne curi, da se ne razi. A vidi ti tu meru. Bre, čoveče. Beba. Pa to može samo Šapčanka. Šapče, tako je. Jel odlaziš u Šabac, jel imaš vremena? Odlazim, kako da ne, kako da ne. E, sada stavljamo ovaj lepi sredinu. Koji bi najbolje bilo da se malo stegne u frižideru.
planovi za dalje, neka nova pesma? Naravno, nova pesma se sprema, uskoro će izaći. Već? Pa naravno. Ti, pun gas, dodat. Pa znaš kako, ako se radi, radi se full. Ako ne radiš, nemoj ništa da radiš. Da, znaš da se slažem potpuno. Ili radiš ili do kraja, ili nikako. Ili nikako. Onda sedi i uživaj. Slažem se skroz. Bravo. E, idemo, stavljamo drugu koru. Mhm. Ako imaš samo neki da mi daš odgovarajući pleh, zbog čega? Da bih ga stavila gore, da bi to pritislo malo. Pritislo malo i da stavimo u frižider, evo, da bude ovako teško, da bi se to bolje steglo. Što se tiče same glazure, po ukusu je. Znači, može prah šećer, a može čokolada. Ja sam, to jeste, nije bitno kako je šta. Ovde je čokolada. Stavi to. Ovo je bila iskreno. Stvorila se. Ovo je čokolada koja je, ljudi... I jao. Dakle, ovo je gotov rum kolač. Božanski. Baj Slavica, čukteraš. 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 Kako sam rekla? Čukteraš. Dobre, ja sam Avramovala. A jesi još Avramov? Pa nisam promenila. Nisi, jel hoćeš? Ne. Nećeš? Ne. Mislit ću o tomu sutra. Užan ti je kolač. Fantazija. I slobodno dodajte još ruma ko voli, jer je... Pa ja ga ne osjećam ovde baš nešto puno. Zato sam i rekla. Što znači... 60 ml ruma. Tako je. Ali je, molim da gdje dođe još neko da proba, da ne bude samo mi hvalimo. Znaš kako kažu, jako je nekulturno jesti na TV, evo, mene baš briga. Ljudi, ovo je toliko dobro. Pa, ali kako ljudi da znaju kako je, ako mi ne probamo i ne kažemo kako je? Ovo je, evo, fantazija. Evo, neće biti neprijatno da jedete na TV-u. Ne, slobodno. Gospodja, molim vas, probajte kolač i recite najiskrenije kakav je. Najiskrenije ako valja. Ako ne valja... Ako ne valja, recite šta je, nema to veze. Odličan je. Pa normalno. Najiskrenije rečite da je odličan. Slavice, bebo, skidaj tu kecelju. Neću, baš mi se sviđa, budem seksi kuvarica. Hoćeš? Hoću. A lepa si onako. I onako, ajde. Jedno i drugo si lepa. Okej. Obrni, okreni. Jel vežbaš? Jel stigneš da vežbaš? Pa znaš šta, prestala sam već mesecima, to nikako da, jer sam lenja. Dobro. To su sve izgovori, kao nemaš vremena, nemaš ovo, ne, nego lenjost jedna. Hvala. Onda sam i ja lenja. Da. Ali ja kukam i pričam da nemam vremena. Razotkrila si me. To su sve izgovori. Dobro, neka ti bude, dođi ovom. Dobro, okej. Spot o kom smo pričali, u kojem je Slavica, Slavica. Baš ovakva kako je, vidite, onako jedna iskrena duša, takva sam kakva sam, kome se sviđa, tu sam kome ne, nek produži. Bye bye. Bravo. Ajmo tamo da vidimo. Ej, super. Jer više mi je dosadno, ono druženje, trpenje. Davno bi krenuti. Ej, naravno, nemoj se bavati. I naravno da zakopčam pantalone koje mi se konstantno otkopčavaju. Da li sam debela? Jer je do pantalona, ne želim baš nešto da razmišljam. Gospodine. Ja sam samo nadam da se ovo snimam, da je nešto nisam zeznula. Samo sam tražila da bude moderniji aranžman, rekla sam nežni trep. Zamislite, ja i treku. Si tako let i moćan do bola, davno bi krenuo ti putem i biću pjatelja. Šteta što ne možemo do kraja. Do kraja, da. Ali na YouTube-u, je li tako? Jeste, da. Za sve koji hoćete da vidite Slavicu baš ovakvu kakva jeste, i bez šminke, i ogoljeni, i da putuje kad se budi u svim situacijama. Slavica Čukteraš, beba! I živite po svome!